Kad si već omiljeno iz Lidla, što te malo ne bih popila, jel? Jel. Cheers. Zdravo svima, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli u već neko vreme planiran video. Međutim, nisam znala kad ću tačno da ga snimim, jer svaki put kad hoću da snimim, kad krenem da snimam, nekako se desi da nešto mi fali. Ja volim da imam da pokažem to što inače koristimo, ali ako sam, na primjer, danas iskoristila nešto, a sutradan hoću da snimim video, znači moram da odem i da pribavim to. Tako da sad oko mene sve šuška, sve all over the place. Međutim, nadam se da ćete uživati u ovom videu. I ako vam se dopada ovakva tematika, ja sam već snimala nešto, ja mislim šta inače kupujem u Lidlu, ne sećam se tačnog naziva, ali ću naravno da vam linkujem gore, kliknete i odmah vas odvede na taj video, da kažem kanal, i dalje ste na mom kanalu, a odvede vas na taj video direktno, tako da vidjet ćete tu šta sam već snimala. Dakle, to je onako generalno šta sve kupujemo, ali ovo su neke stvari koje su preporuka od srca i nešto što stvarno volimo mnogo da koristimo, što ja, što Igor, što zajedno, jer naravno neke stvari ja ne konzumiram od ovoga, neke Igor, ali uglavnom je zajednička, eto, ljubav što se tiče hrane i pića. Biće ovdje par nekih random stvari, ali ništa preterano, najviše kažem hrane i piće i čini mi se da se najviše tamo snabdevamo, to jest da najviše računajmo iz Lidla na kraju mjeseca i da se najviše para ostavlja tamo. E sad kad smo krenuli da kupujemo, kad se Lidl otvori ovdje, naravno da je upola manje koštala ta jedna korpa koja, ajde, tad je bila možda između 2-2.500, ako se redovno ide naravno u nabavku, ne mislim na ono nabavku jednom u dve nedelje, a sada je korpa, današnja na primjer korpa je bila 5.000 dinara, da, ok, tu je kupljeno nešto što se neće iskoristiti odjednom, ali bez obzira na to, dosta su poskupili. Evo na primjer avokado je prvo bio 130, pa je bio 150, sada je već 170, čini mi se, na nedeljnom nivou čini mi se da skaču cene, zato umjesto 2-3 avokada koliko inače uzmem, uzet je jedan i bojkotovat ćemo ih u principu maksimalno, kao što smo eto odlučili da bojkotujemo i DM. Naravno da se mora živjeti od nečega i mora da se kupuje, ali eto, ne želim da nekako učestvujem u tom šišanju ovaca, jer nismo ovci, ipak smo ljudi, a sve to nije humano. No, da se vratimo na temu, imam baš dosta ovdje stvari, probat ću da nekako podelim po kategorijama, da ne bude sad ovdje jedan začin, jedno piće, nego eto da krenemo od nečega. I odakle početi? Odakle početi? Počela sam od vina. Počela sam od vina, ali neću ga sada pokazati. Samo ću ovako da ga pijuckam, spremam se za picu koju sam juče još zamesila. Testo sam zamesila juče i treba da pečemo. Stajalo je celo popodne juče, celu noć i evo ceo dan danas. 4:20 je popodne, tako da bit će divna pica, ali vidjet ćete u vlogu kako je izgledala. A na kraju snimala sam i video kako pravim recept, također ovdje gore negdje ostavljam. Tako da ništa, hajde da krenemo sa, dakle, omiljenim stvarima iz Lidla, dakle, mojim ličnim preporukama. I eto, nadam se da ćete uživati. Inače, uspjela sam najzad da obučem duks koji sam dobila od žene za rođendan na poklon ove godine. Kažem najzad zato što mislim da ga nisam nosila pa ni jednom, čini mi se, ili možda jednom. Ali, s obzirom da mi je rođendan bio u februaru, e sad, da li ona meni malo kasnije poslala, ne mogu da se setim, znam samo da zbog, prvo bili smo bolesni, nakon toga smrt mog tate, ne da mi se nije nosilo ništa, ono, želela sam samo da budem u krevetu, a i nekako, ne znam, žuta boja mi je inače omiljena, kao što, ja mislim, već sad i ptice na grani znaju, tako da nije mi se nešto dalo da ga nosim, uglavnom sam nosila ili nešto tamnije, ali retko sam se gde i kretala, a onda je posle toga došlo lepo vrijeme. Ovo je ipak, nije skroz ćebast, ali je
na toj nekoj topljivoj strani, a danas je idealno, pošto je vreme toliko užasno sivo, tmurno, baš se lepo slaže siva i, siva i žuta. Tako da, eto, hvala, mnogo je lep. I moje neke tipkice kad sam ga dobila, toliko da mi je sve crno što sam oprala, u stvari nisam ni prala zajedno, ne znam kako se to desilo. Znam da su mi se tipkice po nekoj garderobi još nalazile od njega, pa sam ga oprala još jednom, pa sam ga izvrnula, istresla, pokupila sa onim rolerom i sad mislim da je okej da ne ostavlja. Pa ne. Da krenemo najpre sa, kako da nazovem, odeljak. Pa moj recimo omiljeni odeljak kad je u pitanju hrana, ne, nisu slatkiši. Testo. Dajte mi testo na sve načine i ja sam srećan čovjek. Dakle, kad god sam bila na nekim ishranama, zaista sam mogla da se odreknem slatkog, nije mi to problem. Znači, kad presečem, to je to, slatko posmatram kao neku drogu koju ne smijem da diram, inače ću se navući. Ali testo ne, znači testo moram da imam u ishrani, moj organizam to traži i ne ustručavam mu tu potrebu, to jest ne uskraćujem. U skladu sa tim tortilje, ovo su mi najbolje tortilje znači na tržištu, Lidlove i to integralna varijanta. Ja nisam fan čistog belog brašna, retko šta pravim od toga, samo kad Igor nešto eto poželi, a jedino što ajde da kažem pravim i što mi je ukusnije od neke druge vrste brašna jeste pizza. Dakle, testo koje sam pravila juče je od belog brašna i baš sam pravila sa brašnom iz Lidla, pa ću vam u potrošenim proizvodima reći kako se ponašalo, ali ne mogu sada da stavim, nije mi dakle omiljeni proizvod, da nisam nikada ni probala. Dakle, tortilje su prva stvar, imate i regularnu belu varijantu, dakle od belog brašna, pa eto. Probajte. Kaneloni, po meni najbolji, svašta sam probala od ovih kanelona. Barila su mi jako loši, to sam isto pomenula, mislim, u potrošenim proizvodima. Veliki, dakle, možete normalno da napunite, ne da onako ispada sve sa strane. Mnogo se lepo nekako obare u toj vatrostalnoj čini, s obzirom da ih ja pre toga ne obrađujem termički. Punim, stavljam u vatrostalnu činiju, zalijem pavlakom za kuvanje, nekim začinima. Aluminijumska folija, rerna, to se krčka, milinica, posle toga malo krčka valja. Tako da ovo su mi najbolji, eto, koje mogu da vam preporučim. Ovo su najukusnije makarone, nekako najdivnije za nepce, za jezik, za zube, za sva čula. U pitanju su tri kolore paste, ali tako. Naravno, durum pšenica, koja je najpoznatiji sicilijanski proizvod, pored još nekih par, ali najljepša pšenica nam dolazi sa Sicilije, moje drage. I nije ni čudo što je ovo tako ukusno, mazi nepce, to sam rekla jednu prijednu puta, tako da trotole tri kolore, odlične. Ista priča kao sa ovom pastom, dakle tri kolore pasta u tom obliku, tri kolore špagete. Ja sam ih već otvorila i stavila jer sam ih koristila pre neki dan i malo sam uzela, u stvari imala sam prethodno već načetu. Otvorila novu kesu, dodala, a ovdje nasula, tako da bilo šta da uzmete od toga je sjajno, nećete pogrešiti. Ovo su mi najbolji glass noodles što se tiče tanjih, dakle najtanje ove varijante, i ovo su od graška, dakle nisu pirinčani ako se dobro sećam, sad ću da vam kažem. Jeste kukuruzni skrob i skrob graška. Glass noodles, dakle kad god ima kineska ponuda u Lidlu, iskoristite i nadam se da ste nekada probali kinesku hranu i kinesko jelo po eto mom nekom receptu iz glave. Nikad nisam gledala kako se to pravi, niti gledala nešto na YouTube-u, neki video, sama sam tako smučkala i na kraju sam dobila eto ukus koji mnogo volimo da jedemo i mnogi su i jeli kad su bili kod mene, tako da ovo je najbolja opcija, dakle to su tanji, a što se tiče tih debljih nekih, Maxijeve su odlične, dakle baš njihove Deleuze, ovaj brand je Deleuze. Ovo su stvari koje uvek volimo da imamo u kući, zato se nalaze u ovom videu, dakle bruschetta con olio d'oliva, da, mislim da bi bilo oliva.
Ovo su, hajde kažem, mini hlebići, ali brusketi. To bismo preveli na srpski kao brusketi, to naravno nije srpska reč. Ovo uglavnom kupujem za Igora, volim ponekad da uzmem ako sam baš toliko pregladnela i ne mogu da odem baš u krevet praznog stomaka, ali uglavnom ako jedem nešto uveče, jedem salatu. Ovo su njegovi omiljeni, dakle sa maslinovim uljem i ne znam što ovo ima, maslinama, da. Ima još dva ili tri ukusa, mislim da ima još dva, pizza je jedan od njih, ali pizza mislim da može da se jede samostalno. Ovo je opet, on to recimo voli da ponese nekad ili na posao ili uveče da uzme sa nečim, sa malo krem sira. Tako da, eto, to vam je sve italijanska ponuda, kad bude u Lidlu možete da pazarite. Ovo je moj omiljeni, dakle, moj omiljeni zamena za recimo ugljeni hidrat i ovo jedem isključivo za doručak. Kad jedem, u pitanju su pirinčane, to jest izvinite, kukuruzne galete. Inače ne podnosim ovo zato što mi liči na stiropor, sve su mi nekako neprijatne za jelo, a ja se ježim od stiropora. Međutim, ove su malo drugačije pravljene, pritom ekstremno su tanke, što ja jako volim, i ovaj ukus mi je sjajan, čija je u pitanju, ali ima origano. Dok Igor voli amarant, dakle nije fan ovoga, Igor ne voli baš nešto mnogo začine i onda ja nekako kompenzujem da ne stavljam mnogo kad znam da ćemo da jedemo nešto zajedno, što uglavnom biva, ali da opet se osjeti i malo tih nekih začina koje ja volim. Ovo vam je klasična italijanska stvar, dakle štapići, oni nemaju te neke baš klasične hlebove kao što mi imamo, hlebovi su prilično i skupi i naravno da mese i da prave, gde da ne iskoriste takvu dobru pšenicu kad je već imaju, ali su to uglavnom neki mali hlebići onako sa nekim možda začinima, travkama i tako dalje, a kad god odete tamo u neki restoran uvek ćete da dobijete ove štapiće, dakle bit će ili već tu na stolu, ili će da ih donesu kad onako sednete pa da mezite, što bi se reklo na srpskom. Ovi su odlični, ovo sam probala, mnogo su dobri. Ove još uvek nisam probala, ali nema šanse da su loši. Dakle, ovaj tip, nije grickalica, ovo nikada ne bih iznela da se gricka ovako random uz kikiriki, na primjer, kad neko dođe, ali kad recimo, ja to tako kupujem, pa se nadam kad mi neko dođe u goste da će da poslužim lepo ili da aranžiram onako lepo na stolu, pa da može da se uzme malo sira, malo pršute, malo ovoga i eto, jedno čekam da mi neko dođe u goste pa da pravim. Nekako mi je zima više za to cozy, za cozy druženje, ovako kad je leto samo bismo zujali. Tako da nema šanse da je ovo, da kažem, loše, jer evo ovo sam probala i odlično je. Tako da ja volim te stvari, znači nisam tipa isečem najobičniji hleb kao jedi. Ne, nisam uopšte taj tip, više volim ovakve stvari, tako da. E, što se tiče ovsenih, ovo su mi, verovali ili ne, omiljene ovsene. Zašto? Zato što su usitnjene. Evo kako izgledaju, imate ih u Lidlu, pola kilograma ima i kupujemo ih i da Igor ima za posao da ponese, jer pravi neku svoju tamo kašu, ali uzimamo da imamo i ovdje za kući, tako da... Da vidim da li je došao, tako da eto, to je super stvar što se tiče ovsenih. Mogu da pređem samo na brzinu neke grickalice pod znacima navoda, jer nema uopšte mnogo grickalice, zapravo imamo dve grickalice, da li je moguće da samo dve grickalice. Jedna je otkrivena relativno skoro, zapravo pre dve ili tri nedelje kad mi je bila Dragana, nemam pojma. Ali u pitanju su pereci iz Lidla. Retko koje pereci i retko koje gisine se mi sviđaju. Šta je ovo mokro? Možda nešto, pošto smo sad doneli iz Lidla, pa možda nešto ovako. U stvari znam, pada kiša na polju. Da, tako da je upalo u torbu. Ove perece su toliko lepe, toliko su mi hrskave, ukusne, kaže Igor, pretvorit ćemo se sad u ove perece. Za divno čudo koštaju 50 dinara, 51-2 dinara, tako nešto. Čudo ne koštaju 200, pošto kako su krenuli sa cenama, ali dobro, Bože moj, ima još uvijek vremena. Počnem da pričam, ne volim bilo koje perece i bilo koje grisine, dakle stvarno mora da ima poseban ukus i volim da su hrskave, da ima i soli, a ove su mi savršene, tako da
odlične. Uzeli smo sad dve kese, zato što Igor iskrizirao pre neko veče. Otkrivene su sasvim slučajno kad je trebalo da mi dođe Dragana, pa rekao šta da uzmem, mi ne kupujemo te grickalice. Šta da uzmem, onako gledam po lidu, rekao aj perece, to valjda svi vole, kad ono, odlične. Sa druge strane, ovo nemam pojma, znači meni je ovo toliko dobro, ja volim tako te čudne stvari, nisam tip koji će da uzme običan čips i da kao uživa u tome, volim sve to nešto začinjeno, ovo je na primjer sa sour cream, to vam dođe pa kao neka pavlaka ili krem sir u stvari na engleskom i onion, dakle ukus je luka i krem sira i ovo što je ovo dobro. Šta je ovo? Ovo nije klasičan čips, već je čips od pirinča i od brown pirinča. Mnogo dobra stvar i ovo je jedini ukus koji mi se sviđa, ima ih nekoliko, ali evo, ovo mi je jedini i ovo baš dugo nisam kupovala jer znam ako budem otvorila kesu s listiću celu, ima 60 grama ili eventualno na dva puta i ovo toliko volim da jedem sa jogurtom. Njam. Ja mislim da su to dve jedine grickalice, baš eto tog slanog tipa. Ovo što ću vam sad pokazati, to voli isključivo da jede Igor, ja ne volim, jer je muka od ovoga. Suncokret, dakle ljušteni suncokret, malo je sad pauzirao zato što skontao da sve te, ne znam, i taj kikiriki, to mislim, ne znam kako nije skontao, a mislim znam da ono vodi račune, ovo gleda koliko šta ima kalorija. Ali tek je skoro skontao da on dok dole igra igricu kad ima slobodno vreme slisti po 1000 kalorija u ovome kikirikiju, uzme nekad semenke bundeve, isto voli da jede, tako da ovoga kad god je ono jeo, dok je jeo baš konstantno, morali smo uvek da imamo u zalihama i odatle sam i izvukla, nadam se da neće proći rok, 28.3.2023. Meni je muka, ne volim ništa ovako ogoljeno da jedem u velikim količinama, ja više volim suncokret koji grickam, bože da ću da krenem da štucam i da podrigujem od vina, kad smo već kod vina, dajte malo. Dakle, on voli, meni ne prija da se sad zalijem nekom punom šakom ovoga, ovo je toliko sitno da ne možete da jedete jedno po jedno, više volim onaj suncokret u ljusci, u opni, pa grickam i nekako ni ne pojedem ga toliko, a od ovoga mi je muka, tako da nisam fan. Pre ovakve stvari stavim u salatu, na primjer kad jedem ono moj obrok salatu, kašiku, pa ja imam u tegli pomešan suncokret i goli sup, pa eto to, prelijem. To je posljednja, čini mi se, slana grickalica koju imam. E sad ću vam pokazati nešto što je kupljeno danas, međutim, volim takve stvari da kupujem u Lidlu zato što su onako neobične, drugačije, imaju lep ukus i retko gdje može da se nađe baš takav izbor, evo sad je kao neka praznična atmosfera, bože zašto nova godina u oktobru i u novembru, nije mi jasno, ali dobro, izbacili su kompletno neku novogodišnju ponudu prazničnu. Never mind, ovo je kupljeno, kažem, danas, otvorila sam da probam, odlični su i nisam sumnjala da će biti odlični, zato što svake godine kupimo po neki da probamo ovog tipa i ovo su vam oni klasični biskviti koje keksići koje možete da jedete uz recimo čaj ili čak i kafu ili kako vam neko dođe pa da mu stavite onako kao uz kafu na neku tacnicu ili onako simpatično je, a pritom ukus je prelep. Naravno da ima cimeta koji ja obožavam i nekako cimet i taj neki spicy ukus mi je asocijacija za praznike. Uzela sam ne zbog praznika nego zato što ovako hoću da imam, zašto da ne, nešto me zasebelo. Tako da, odlični i eto, probajte, vidjela sam da ima još vrsta, međutim neću sad da trpam, ne pada mi na pamet, ovi su mi super. Mlečni proizvodi i Lidl, da, volimo jako mlečni proizvodi iz Lidla, ne sve, dakle ne kupujemo mleko tamo, skoro sam uzela, nigdje ga nije bilo. I onda Igore izvini da i šta daš, ja ne konzumiram klasično kravlje mleko. Inače ovdje će mi faliti najbitnija stvar iz Lidla, ali nema je već jedno dve nedelje, sigurno nema. U pitanju je napitak od pirinča sa, hajde kažem, blagim ukusom kokosa, međutim nema, a ja sam pre neki dan potrošila, ja mislim, bocu i mislila sam da sam je odvojila baš za ovaj video, ali verovatno je završila u kesi za reciklažu, tako da, nažalost, ali znate na šta mislim,
sigurna sam da sada već, ako ste tu već neko vreme, onda znate šta volim, šta ne. Eto, to je neki moj izbor i volim taj napitak zato što mi ne menja ukus kafi, dakle, niti je taj kokos previše jak, niti je taj kao pirinač, u stvari od pirinča se pravi. Dok recimo oni napici iz Dema imaju baš jak ukus i mora tu svašta da se stavi u kafu da bi se malo, da kažem, stabilizovao ukus kafe, a ovo mi je odlično. Bela je boca, litra, je 200 dinara i sa plavim je nekim detaljima, tako da eto, po tome ćete prepoznati. Prošle godine mislim da nije 3-4 mjeseca bilo, pre nove godine su nešto dal povukli i onda su pre par mjeseci ponovo dobili i evo sad ponovo nema, tako da vam ne mogu pokazati. Sa druge strane, ono što Igor znači obožava i hvala Tamari koja pravi one šatore za mace i hvala vam na lepim komentarima za našeg Živorada, mnogo vam se sviđa kad je ona tu negde okolo i voljeli biste više da je vidite u videima, pa eto, potrudit ću se da kad gospođa dođe u goste da je malo snimim. Tamara mi je preporučila ovo kondenzovano mleko za kafu iz Lidla, od tad je Igor navučen, meni je okej, lepo mi je, nije mi ružno, ali nema potrebe da trpam sve i svašta. Pre svega sad su mi stigli sirupi iz Amerike i to dva ukusa i naručila sam krimer one za toplu kafu, sad se malo više šaltam na tu toplu kafu i neće mi toliko baš biti potrebno stvari da stavljam u jednu kafu, ali umem ponekad i ja da stavim. 200, možda 20 dinara ovo košta, nemojte tačno da me držite za reč, ili 210, nije jeftino, 340 grama, ali sa druge strane malo se stavi i onda izdržava. Najljepši grčki jogurt ubedljivo po meni je ovaj, šta više, ja grčki jogurt retko kad koristim za nešto drugo osim za tu salatu, to jest to mi je za preliv za salatu, dakle to je neka zdrava varijanta Cezar salate, eto, na neki moj način, uz neku modifikaciju, dve kašike ovog grčkog jogurta. Ovo je savršena gustina ako volite zdrave opcije kao što ja volim, najbolja gustina koja može da se koristi za salatu, dakle niti je preredak da bude baš kao klasičan jogurt, niti je previše gust, onaj Ducatus je nikakav mi je za tu namenu, a opet kažem, ovako ne koristim ni za šta više, jedem kiselo mleko i ajde, kad smo već kod kiselog mleka, nije mi sad, ne znam bog za šta, ali volim ono njihovo kiselo mleko iz Lidla, mislim, lepo mi je, imali kravica mi je, na primjer, moja kravica lepo, tako da najbolji grčki jogurt, ovo, ako nema u frižideru, poludim, hoću bre uvek da imam opciju da mogu da jedem tu moju salatu. Najljepši namaz, koliko sam namaza probala, da mi je neko rekao da će mi najobičniji biti omiljen, ne bih uverovatno verovala, zato što inače volim mlečne proizvode, baš volim sireve, volim eto tako te neke jogurte, jedino nisam fan klot mleka, ali bože moj, šta reći. Namaz, najjednostavniji pilosov, 70% mlečne masti, ovo volim da stavljam kao podlogu, recimo kad pravim tost za tonu s hlebom, kad Igoru pravim tost za doručak. Uglavnom, eto, za te takve namaze, istostiram hleb u onom baš tosteru, ja toster, znate da zovem, i ono što izbacuje hleb i ono što poklapa se, pa se tostira na taj način, dakle, obožavam da istostiram hleb u tom tosteru koji izbacuje hleb. Uvis, stavim ovo, stavim malo ajvara i nasečem avokadu preko i bagel začin iz Amerike, joj sam sjede. Tako da, ovo je super stvar i kreće da mi se znoji sve, zato što sam izvukla iz frižidera da bih snimila. Sirevi, volimo, baš volimo sireve i to uvek, ne kažem, trudimo se da imamo u frižideru. Ovaj kupujemo uvek, zašto? Zato što je odličan za sve, odličan je kad treba da se topi, znači kad je za neku pastu, odličan je da se seče pa da se stavlja u tost. Volim da kupujem i one listiće, ali više ih kupujem da Igor ponese na posao celo pakovanje pa da tamo otvori i da jede, a ovo kad kupim sama sečem, međutim sad mu trenutno ja pravim kući tost, u toj smo fazi, on tako malo šalta. I iz tog razloga ovaj, a ovo je moj omiljeni iz Lidla, dakle švajcarski sir, znate onaj baš sa film iz crtaća, ovaj sa rupicama kao carski sir, također pilosov, odlični jedan i drugi.
kažem, baš, baš mnogo volim sireve. I još dve stvari koje također kupujemo u Maxiju, u Lidlu. Ovo je mozzarella rendana, a ovo je parmesan, dakle parmezan, koji recimo volim da koristim za pastu. Kad sam završila pastu skroz, onda preko volim da malo stavim. Mnogo je dobra stvar, mnogo je dobra stvar, retko kad za nešto drugo se ovo koristi, ali za pastu obožavam i must have je. I naravno mozzarella rendana, lakša je varijanta nego da sad da sama rendam, a i malo je drugačiji ukus. A također obožavam one male mozzarelle iz Lidla, međutim sad sam ih malo stavila na pauzu zato što sam jedno vreme baš ih onako, samo to sam i konzumirala, i onda rekao ajde malo ću da stavim na pauzu, ali odlično je da znate. Imate onu varijantu sa manje, ja mislim, posto mlečne masti. Tako da, eto, to je to. Posljednja stvar je buter. Nemački je buter i stvarno je odličan. Sa ovim pravim sve kolače i sve što ide sa buterom. Dakle, ako je nešto, za nešto preporuka da se pravi sa buterom, a ne sa margarinom, obavezno kupujem buter. Ima razlike itekako. Mogla sam da pravim onaj fenomenalni pistachio creamy cheesecake sa margarinom, to jest sa običnim sirom, krem sirom, ali mascarpone je nešto što ide u taj kolač i prvenstveno je namenjeno da se pravi sa njim, a taj u Lidlu je baš italijanski bio, tako da odlično ispalo. Tako da u ono što ide puter, volim da stavljam puter, kao što je na primjer, vidjet ćete nešto ću da pravim, da ne odajem mnogo. Bolje da čuvam, kažem, neke ideje za sebe. Tako da ovaj puter je odličan i uglavnom kupujem ovo pakovanje 125 grama. Također ponekad na taj isti tostirani hleb, ako ne stavljam krem sir, namažem ovo, isto malo ajvara i avokado i milina. Da li je to to što se tiče sireva? Ajde, recimo da da. Pokazat ću sad još nešto što kupujemo u Lidlu. U pitanju je svinjska mast, ovo je nova kantica. Jedna mi je pri, da kažem, neisteku roka, pri kraju. Da, pri kraju nema skoro ništa više. Ovo ću otvoriti, ali onda ćemo da pravimo pauzu zato što imamo našu domaću mast. Igorovi roditelji su topili, tako da ćemo da se poslužimo sa njom. Jer smo ponuđeni, pa ajde, zašto da ne. Tako da, ovo mi je super svinjska mast, ne podnosim svinjsku mast koja je ona veštačka, bez ukusa. Ja sam neko koji je odrastao na svim proizvodima sa sela, dakle, jaja, mleko, meso, šta još imam, sir, kajmak, povrće, voće. I tačno znam šta kog ukusa treba da bude da bi mi se sviđalo, a Igor je počeo da primećuje razliku, tako da kad smo jednom kupili tu u žutom marketu po preporuci, a neku mast, to je toliko smrdelo, prvo je smrdelo i ovako, onda je smrdelo i kad se peklo, tako da mislim da nisam, da, nisam iskoristila, dala sam je nekome koji je preporučio, pa eto, ako se njemu sviđa, neka iskoristi, a ova mi je dobra, to je onaj brand domaće sa ljubavlju, također iz Lidla. To bi bilo to što se tiče tih nekih stvari, a sada mogu da vam pokažem aj neke, kako bi nazvala, sporedne stvari koje jako, jako znači i menjaju igru. Šta je to? U pitanju su dodaci, začini, da, začini, šta god, kako god to nazovete, da ja samo saberem da ne propustim nešto, mislim da nisam. Ajde da krenem, recimo da krenem od paradajza. Paradajz na sve načine. Uvek volim da probam svaki nov koji dođe u Lidl. Ovo je konkretno baš paradajz pasta, u stvari kao pasirani paradajz, odličan je. Vidite već koliko sam ga potrošila. Koristila sam ga pre neki dan za gulaš. Nikad mi lepši gulaš nije ispao. Malo sam stavila, nisam... Paradajz ume da malo ubije ukus i ako se pretera sa njim, da gorči neko jelo, a sa ovim se to nije desilo. Igor je raspamećen bio tim gulašem, tako da odličan i također italijanska ponuda, dakle italijano. Odličan zaista, a ovo vam je sos.
gotov sos koji se koristi za pastu, dakle za špagete, za šta god volite. I volim da imam ovakve opcije uvek u frižideru, zato što nekad ako Igor je recimo jeo negde van ili ako ja jedem kući sama i neću da nešto spremam za sebe, bog zna šta, skuvam neku pastu, nalijem ovo, a druga stvar, neke od njih su posne, to jeste na ulju, pa mogu da jedem i kad postim i to mi je stvarno super varijanta, tako da ove su mi odlične, probala sam i bolognese, sve su dobre, tako da. Kad smo već kod Kineza bili malo pre, evo da vam pokažem omiljeni, htjela da kažem soja, nije soja, nego je sweet chili sos. Također, kad god pravim kinesku hranu, ovo je neizostavan moment. I ovo volim da prelijem preko, dakle kad je sve gotovo i kad se sipa u tanjer, postoje i veće varijante, mi u frižideru baš imamo i veću flašu koju koristimo. A ovo su vam manje varijante, pa možete da probate da vidite da vam se sviđa i onda kasnije da kupujete veće varijante. Dakle, sweet chili sos, ne volim ništa ljuto. Kineska hrana jeste možda malo lepša kad malo ima ljutine. E pa ovo je staman, da ja mogu da jedem, a da ne poludim, jer prag za ljuto mi je, tolerancija za ljuto mi je, ne postoji. Balsamico. Ljubav prema balsamiku se javila davne 2009. godine kad smo svi porodično išli prvi put u Italiju. U stvari svi porodično smo išli prvi put, ja sam išla pre toga 2005. godine, međutim nisam toliko obraćala pažnju na to, a tad 2009. kad smo išli svi zajedno, posle su moji roditelji išli milijardu puta u sopstvenoj režiji kod prijatelja, tamo se ne koristi ni jedno drugo sirće, balsamico je nešto što je prvo mnogo zdravija opcija od sirćeta i ko voli, dakle nije isto i ne trebate da očekujete da je isto, joj ja ovo jako volim. Znači mi sve salate pravimo sa ovim. Igor obožava, sviđa mu se za divno čudo i mnogo mi je drago što mu se sviđa. Dakle, na bazi grožđa, beli, crni balsamico, oba su mi dobre. Da, nekad, u stvari vrlo često ih i mešam. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče balsamica. I šta nam ostaje? Ostaje nam neki začini i ostaje nam ulje. Ovo ulje je sjajno, maslinovo ulje u spreju i ova pumpica mi se recimo mnogo više sviđa od one klasične, od onog drugog za podmazivanje na kojem mi se pokvarila pumpica. Dakle, sa ovim recimo podmazujem tiganj kad pečem lososa, baš ćemo sutra da pečemo lososa za ručak i sa ukusom je belog luka. Sad ne primeti se to toliko, ali uzela sam čili varijantu jednom greškom, nismo mogli stvarati, znači to je toliko bilo ljuto da, a ovo je super i mislim da ima dve vrste još pored ovog, čili i još jedan, treba proveriti, pa ako volite varijante, eto vam ideja. Što se tiče začina iz Lidla, imate ih dosta tamo, međutim gledajte da uvek probate neku specijalnu ponudu, dakle kad bude neka španska, italijanska, kineska, ako volite, ja ću vam sad pokazati tri začina koja morate da imate, znači ja kao da ih zastupam, kao da sam njihov ambasador otprilike, dakle ovo su začini koje morate da imate, Italian art, Italian taste i Italian, nije u stvari Italian, nego je pizza pasta. Evo ovo će danas da radi, mada što se tiče moje pice, sva tri će da rade, posle ću da sva tri stavim. Tolika su nova dimenzija svakom jelu. Imam utisak da je ovo već kao gotova pizza, kao da gotovu picu mirišem kad mirišem ove začine. Obožavam, ne znam koji mi je lepši, must have. Znam da ću da uzmem još kad budem išla i kad ih budem našla, zato što kako su ludi, povući će i ja ću da poludim, a želim da imam zauvijek ove začine. Dakle, ti Italijani, pa ne znam, ubedljivo najljepša hrana, mislim da mi je italijanska. To bi bilo to, a sada namazi na hiljadu načina. Malo vina. Odmah mi curi nos. Čim krenem da pijem, meni curi nos. Da li znate što ću prvo pokazati? Jao, jas maloga samo ima. Krem od pistaća. Opet sam rekla, vidite na šta sam mislila kad sam rekla da ne može nikako da se izlije.
Krem od pistača na Siciliji je poput Nutelle, dakle kad biste izvrnuli teglu, vremenom bi to iscurelo. Ovo možete da ostavite non stop, da stoji ovako, neće ništa iscureti. Ali ukus je sjajan, naravno da ne može da bude identičan kao tamo, međutim, verujte mi da ovo morate da probate. Nažalost, sa posljednjim italijanskom i sa pretposljednjim italijanskom ponudom u Lidlu uopšte ovoga nije bilo, a dosta toga sam vidjela kao iz ponude kad je bilo ovo prvi put. Tako da ne znam, ja sam tad sreća uzela dva i poslužio je naravno, jedna teglica je poslužila za pravljanje onog delicious kolača. Pa eto, kad ponovo budem našla, mada vidim da sad neko pravi to na Instagramu, poslali ste mi link, pa ako ne bude bilo u Lidlu, javit ću se da poručim, mada više volim takve stvari u tim teglicama da kupujem lično, ali dobro, bože moj, zašto da ne. Dve nove stvari ostavljam za kraj. Ovo smo našli i naišli na ovo čim smo se vratili sa letovanja i bila sam sa Draganom kad sam ovo kupila. U pitanju su dve marmelade, totalno sicilijanski stil, limun, i to limun iz Sirakuze. I ovo je crvena naranđa, ne znam, limun mi je možda malo lepši, zato što ja volim generalno limun, pretvorila bih se u njega. Uopšte nije slatko i nemojte da mislite da ćete sa ovim da doživite šećerni udar i šećerni napad kad probate. Ja volim, meni se ovo sviđa, drugačije je definitivno, zato što se pravi od čistog limuna. Oni ne trpaju sve i svašta u nešto, ja mislim, o tome sam i pričala, da je u tome tajna njihovog savršenog ukusa što se tiče svega. Samo ću da vam pročitam šta ide ovde. Limun sa korom iz regije sa kontrolisanom geografskom oznakom Limone di Siracusa, šećer, sredstvo za želiranje. I to je to. Limunska kiselina. I to je to. Dakle, ništa drugo i u tome je tajna. Nemojte da preterujete njihove. Vi nećete nigde da vidite u Italiji da jedna pasta izgleda kao da u njoj ne znam s čega sve ima. Dakle, tu bude pasta, bude malo paradajza obavezno, njihove paste od paradajza. I eto, eventualno još neko povrće i to je to. Plavi patlidžan obavezno. Tako da, to vam je jedan poseban ukus i meni se dopada. I ovo uglavnom jedemo kad postimo, zato što nemamo nešto naviku da jedemo džemove, marmelade kad ne postimo. Ali eto, to nam se jako dopada. Jel' tako, Igore? Tako je, Igore. Pričam kad uglavnom jedemo džemove. Šta kad jedemo džemove? Jedemo džemove i ovo, pa snimam preporuke iz Lidla, pa sam došla do ovih Sicilian style. Da. Sa druge strane, nešto što sam prvi put otkrila u Nemačkoj, da li se sećaš kad smo seli da jedemo za doručak prvi dan, kad je moja mama iznala, a niko da džemu u životu nisam vidjeli. Šta si se tako skasala? Kako vidiš? Znači da si nešto pogurila i kupila. Pa, zato što ne mogu da stavim u kadar ako ovako budem stala, kako misliš? Evo, ovako ću. Me vidite? Ovako ću da pričam. Luđaku, e. Gakeko. Pomirišite, pomirišite. Da, džem. Ovo smo prvi put otkrili u Njemačkoj, jagoda vanila. Ovo nam je donela Sandra. Sandra, hvala ti još jednom, ovom prilikom da ti se zahvalim. I donela mi je od naranđe, to još nismo otvorili, ali ovo je od naranđe, ne onaj drugi. Tebi se onaj drugi nešto nije dopao. Bio je u konzervi, znaš što se nije dopao? Nije ti se dopao jer je bio prilično gust. Znaš, nije baš onako bio razmaziv, ja mislim da je to. A ovaj od naranđe je ista formulacija, razumeš? Onako je tečniji, ja mislim da će ti se on više svideti. Sad ću završiti, znamo što gledaš, sad ćeš da pravimo pizzu, zaćemo ljubavi. Ja sam mislim da je pizza već gotova, samo što sedam da jedem, a ovo se ješću u sedam. Ne može da bude gotova zato što nisi bio tu. Tako da, ovo su super džemovi, kod nas ne postoji varijanta vanila jagoda, ali postoji jagoda, tako da probajte i ne znam, videla sam šljivu, neko šumsko voće itd. Dakle, odlična, odlična stvar. I ostalo su mi dva namaza koje smo slučajno otkrili skoro. U pitanju je krema, ja kažem nešto poput Nutelle i salted caramel namaz. Ne znam šta mi je bolje od ovoga. Ovo sam uzela jedan dan jer sam vidjela salted caramel namaz. I u stvari ja mislim da je ovo francuski. I onda su i oni štapići isto francuski.
Naravno da smo probali, ovo je toliko dobro, inače obožavam dobru slanu karamelu i dobre proizvode koji su sa ukusom slane karamele, a ovaj krem, žali Bože što nije uzet još jedan, zato što je sa seckanim lešnikom. Ne volim krupne lešnike, ni u čokoladi, ni u čemu, ali ovako seckane u kremu obožavam. Ne znam šta mi je bolje, kažem. Posle sam se vratila i uzela sam još jedan ovaj da imamo, a ovaj, nažalost, nije ga bilo. Međutim, nema veze, sledeći put će biti. Vidim da sam propustila nešto malo pre, ali evo, super jedna stvar, recimo kad pravite, možda ako pravite hot dog sa viršlom i ne konzumiramo to, ali mislim da bi bila dobra stvar, stavljam u tortilju kad pravim, dakle one tortilje, tako bele tortilje na moj način. I ovdje čak i nacrtan kao hot dog, ali Igoru se baš sviđa. Dakle, baš ima jako ukusna luk jer ovo jeste luk. I ajde da pomenem čokoladu, retko koja bela čokolada mi je ovdje kao dobra. Uglavnom su pretrpane šećerom, baš osjetim šećer, a ova mi je bila super. Uzeta je za također taj video, snimanje jesenje kolekcije i poslužila mi je kao dekoracija, a onda je došla Dragana i onda se i jela čokolada ovako, tako da evo, ovo mi je superiška. Piće, nema nešto mnogo pića, imam tri stvari da vam pokažem. Jedna od tih stvari je ono što sam vam rekla da nemam fizički trenutno kod sebe, ali ajde da počnem od nečega što nisam ni znala da postoji u Lidlu jer ne kupujemo sokove kao što rekoh. Ovo sam uzela tražeći u istom tom redu gdje su grickalice stoje, stajali su i neki sokovi. Ja slučajno bacim pogled na dole i vidim limun Zova, pa naravno da sam morala da uzmem da probam. I mogu vam reći da je stvarno super. Međutim, od kako mi nam je bila Dragana, više ga nismo ni pili. Ali eto, stvarno je super i ovo bih voljela da imam u frižideru, s tim što mislim da je ovo mnogo bolje leti, da se pije, da bude onako hladno, osvežavajuće, ali vrlo je lep, vrlo, vrlo lep i dopada mi se ukus, sve mi se dopada, nije mi veštački, iako ti sirupi mogu da budu vrlo veštački. Najnovije otkriće, znači sve mi se oznojilo, najnovije otkriće je limoncino. Ovo je kremasti likjer, dakle nije limoncello, jer limoncello ima, čini mi se, 30% alkohola, a ovo ima 17%, dakle za malo pa upola manje, mnogo je dobar, pre neki dan sam ga probala i naravno malo se i pilo. Uvijek sam nešto izbjegavala, nemam pojma zašto, kad ono, međutim, odličan je, uzmite da probate ako ste fan limuna, ne osjeti se limun toliko, tek onako kad dopre do tamo nekog čula ukusa, bude baš dobra stvar. I ovo je do sada najbolje bijelo vino koje sam ja probala iz Lidla, dosta smo ih probali. Pinot Gringo se zove, dakle Tere Siciliane, ok. 2021. godina je berba, evo to je vino koje sada pijem, pa vrlo je upadljivo, vidite sa ovim plavim tirkiznim recimo slovima. Ispisano, odlično, mogu da ga pijem i samostalno. Hemija, nema nešto mnogo hemije, to su dve stvari koje uglavnom kupujem u Lidlu. Formil deterđent za obojeni i za veš u boji, i za beli veš, izvinite, i jedan i drugi volim da koristim. Sad je nestaje nam onaj za beli veš, pa sam uzela ovaj, ali odličan. I hvatači boja, mislim da su povoljniji, jeftiniji i nekako se uvek zadesi da idem u Lidl i da ih tamo kupujem. I evo vam jedan regenerator, kako da nazovem, jeste regenerator, conditioner iz Lidla, neki koji sam probala u čvrstoj ambalaži, nešto crveno isto imao, užasan mi je bio, nije radio ništa, a ovaj je sasvim zadovoljavajuć, onako za, ajde tu neko instant možda da se raščešljate ili tako nešto, ali it's ok, dakle nije mi loš. Po preporuci Marine Gurano uzela sam pirinač i ovo ću vam javiti, dakle ne znam da li će mi se dopasti, ona kaže da je ovo pirinač koji se mnogo lepo kuva, svako zrnce se onako odvoji, sutra spremam lososa, tako da sam uzela i svako sam i planirala da spremim lososa, pa mi je super došlo. Tako da, eto, nadam se da ću ga staviti u favorite. I šta volim da kupujem u Lidlu, to su helanke, najobičnije crne, moja veličina je L, dakle uvek kupujem L, da mi budu onako komotne i ne volim da su mi plitke, dakle ja u njima
boravim po ceo dan, čak nekad nosim i za trening, imam ih bar 6-7 sigurno u garderoberu, tako da su odlične, pa ako volite, izvolite. Mislim da sam sve pomenula, nadam se da jesam. Da, i nadam se da ste uživali u videu, možda je bio malo brzinski, ali nisam htjela da nešto sad preterano dužim o svemu ovome. Snimit ću ponovo, naravno, neki update kad budem otkrila neke nove stvari. Naravno, u Lidlu volim da kupujem povrće, volim da kupujem voće, zavisi ako mogu da odem na pijacu, to je najbolje, ako ne, bože moj. I eto, to vam je to. Avokado volim da kupujem tamo, nekako mi bude najljepši. U Maxiju bude onako malo kritičniji, a u Lidlu mi se sviđa, zelena salata, rukola, sve nekako više volim tamo nego na drugim mestima. To je to, pišite mi, molim vas, šta je vaša omiljena stvar iz Lidla, ili recimo, eto, bar tri omiljene stvari koje volite iz Lidla da kupujete, da jedete, i dajte mi slobodno preporuke za probavanje. A ja vas pozdravljam i vidimo se u vlogu. Ćao!